On je filozof i danas u punom sastavu, Petar Janošević. Dobar dan, dobro večer, dobro popodne, Filip Maksimović. I od mene dobar dan, dobro jutro, Jore Gelt, Bom Gia i na italijanskom se kaže kako. To će vam reći danas naša gošća, izuzetno draga Vesna. Vesna, dobar dan. Buongiorno. Buongiorno, si. Sada pitaš kome staji sve to. Vesnino prezime je vrlo popularno, ali Vesnino prezime u stvari Isidora S. Hteli mi to da prihvatimo ili ne, obzirom da je Vesna na modnoj sceni Beograda, ja mislim, 30 godina. Koliko postoje vaše radne? Tako. Dobro pamtim. Da, dobro, odlično pamtim. Znači, ako pitamo Vesu kako se prezivate Isidora S, pošto inače ime Isidora je ime Vesine ćerke. Vesna, dobar vam dan, što se kaže još jednom, i dobro nam došli u Modne filozofe. Kažite mi, kako ste još te došli na ideju pre 30 godina da otvorite tu čarobnu radnju koja je na istoj lokaciji od svog samog nastanka u Cara Lazara? Pa, ja sam se potpuno školovala za nešto drugo u životu. Ja smemo da znamo šta je to. Psiholog. To sam završila za mamu i tatu. A za sebe sam uvek nadala se da ću svoju strast, neku ljubav prema igri i krpicama jednog dana ostvariti. Naravno, nisam ni sanjala da će mi to biti profesija, ali mislim od druge, treće godine se to videlo da ja potpuno sam u nekom kreativnom svetu i da se oblačim, lutke vrtim. Mislim, od svega sam pravila neku priču i modom se bavim zapravo, kažemo, treće godine. Upravo danas ste doveli dve, ne lutke, nego prelepe manekinke, naše dve izuzetno popularne manekinke. U crnom ovom predivnom modelu je Hristina, a pored nje je Kristin. Danas imamo, eto, i taj, što se kaže, ovaj moment sa dva imena. To su dve izuzetno popularne i drage manekinke koje rade apsolutno sve revije u Beogradu. Kažite mi, šta imamo prilike danas da vidimo na njima, pošto smo danas malo promenili koncept i hteli smo da napravimo, što se kaže, modu od jutra do večeri. Zato smo i rekli buongiorno. Da. Hristina i Kristina inače rade sa mnom, Kristina već dugo godina, a Kristina već dve sezone u mom showroomu. To ćemo otkriti u toku emisije, naravno. Predstavljaju moje kolekcije, tako da mi je drago da su one danas sa mnom, jer njih znam kako treba da obučem. Ali da ne zaboravimo da nam je Vesna skrenula pažnju da ovaj styling mora imati kaput. Da. Kaput se podrazumeva. Htio sam da pitam upravo prvo da nam kažete za odelo koje nosi Kristina i za ovu haljinu koju nosi Kristina. Kristina je u jednom sako koji je trikotaže. Zapravo to je mešavina vune i viskoze i malo i melastina. Znači, ja radim uglavnom sa prirodnim materijalima. Dozvolim 3-5% sintetičko je niti. To naravno može da bude samo u funkciji da može da se malo tegli na telu, da da neki volumen. A Kristina? Kristina je u haljini od trikotaže. Sad, moda se promenila ove zadnje godine, čini mi se dosta drastično, jer koliko su nas ranijih godina obnaživali i, ne znam, išli do vulgarne erotike. Da, da. Ove godine su nas zakopčali do grla. Do grla i spustili suknju do bežne. Evo, mi ćemo upravo sad njih da zakopčemo. Koji je vaš predlog da stavimo od ova dva kaputa? Koji možemo da stavimo, na primjer, na Kristini? Kristini, naravno, crni. Crni. Recimo, mogu bi i zeleni da ide, ali mislim da je crni. Evo, sad ćemo to napraviti ovako odmah, da vidimo. Hoćemo ga obući ili ćemo ga samo nagrnuti? Pa ja bi ga obukla, on ima snagu kad se obuče. Evo, izvučit ćemo kosu. Evo ga. Petre, da li ti voliš na modnim revijama kada stilisti i kreatori i svi dragi ljudi koji rade u modnom biznisu nekad kosu spakuju unutra da to bude kao deo stylinga? Ne volim. Iskreno rečeno mi je to neprirodno, jer ne duva vetar u sali gde se održava modna revija. Može nekada u Parizu, zna često da pada kiša kada su revije, pogotovo u septembru mesecu. Imali smo prilike i ove godine to da vidimo, da su dosta kisnuli
ili kisli ljudi, ali ne volim. Volim da model se nosi na prirodan način na koji će se nositi na ulici. Naravno da jako cenim, poštujem dobar styling i nešto što je neuobičajeno. Ako sako ima super postavu ili kaput, logično da ga okrenemo u jednom momentu, da se upravo vidi to bogatstvo u čemu je on poseban, ali ne da se pravi cirkus. Ja upravo hoću Vesnu da pitam još za mali komentar. A hoće li naše manekenke sada da idu? Ona sad ide se presvuku, samo će Vesna da nam da još jedan mali komentar. Vesna, kažite mi, da li ste pristalica, obzirom da postoji, da kažemo, čuvena floskula, upotrebit ću upravo taj izraz, da se krzno i kosa ne trpi. Ukoliko dame nemaju dužinu kose kao vi, onda kosa ne može biti puštena kao na trikotažnim detaljima, jer kad god su Fendi revije, Karl Lagerfeld kao njihov kreativni direktor uvek nešto sa kosom radi i ta kosa nikad nije na krzno. Da, kreatori ne vole dugačke kose na revijima zato što pokrivaju detalje koji su njima važni, deholte, proporciju ramena, ne znam, ne vidi se dobro kragna, zato kreatori hoće da sklone kosu. Da, a ja, krzno je meni super u sve. Imate problem kosa i krzno? Nemam problem krzno. A da li je prirodno krzno ili je veštačko? Ja sam radila sa veštačkim krznima koji izgledaju kao prirodni, koje sam kupovala u Italiji i to da, ali ovo potpuno, ovo sintetičko, ovo nešto što, ne znam, dakle, stiže iz Kine. Za masovnu prodaju. Da, to mi je potpuno vulgarno i neprihvatljivo. Ali to je pitanje cene, naravno. Devojke, mega hvala. Idete da se presvučete i vidimo se u nekom momentu ponovo u studiju. Ali, Filipe, ti si bio kod Vesne u showroomu, je li tako? Upravo tako. Mi smo za današnje modne filozofe pripremili jedan fantastičan videomaterijal koji nemamo prilike da vidimo kod nas, da kažem, u našoj zemlji, a to je da Vesna ima, pored izuzetnog butika, fantastičan showroom, gde dva puta godišnje, je li tako, koliko znamo? Da, svake sezone. Proleće, leto, jesen, zima. Prikazujete kolekcije za sve vaše klijente, vaše najdraže prijatelje. Mahom dolaze samo žene ili su samo žene? Samo žene dolaze. Ja sam sad da su samo nas dvojica bili muškarci. Da, to je za klijente moje. Znači, ne obluči muškarci. Posle ove divne priče u kojoj smo uživali, idemo na 44. Beogradsku nedelju mode da vidimo kakve smo revije tamo pogledali, kakvi su trendovi predloženi i koje smo divne ljude videli. Onda se vraćamo u studiju da sve to komentarišemo. Može? Može, naravno. Idemo na Fashion Week. Filozofi večeras na 44. Fashion Weeku sedimo u čuvenom prvom redu, da ne kažem front row, sa nama naravno jedna od naših najpoznatijih dizajnerki obuće, Daniela Biškup ispred njenog brenda Li Lu. Modeli koje sam ja ovde izložila, deo kolekcije gde sam se ja poigravala i isprobavala sa određenim printovima na nekim materijalima i to se može videti ovde na izložbi. Yeah.
posljednjoj prezentaciji trikotaže Ivković smo vidjeli tvoje fantastične čizme i još neko drugo obuću. Kako se ti? Pa dobro, radim punom parom kao i uvek. Da, koristili su deo moje kolekcije za ovu sezonu na Revi i Ivko. Dosta sam zadovoljna, oni mi se nekako dopadaju kao modna kuća od ovih naših klasičnih i malo ozbiljnijih firmi. Imamo jako talentovane dizajnere koji svojim talentom oduševljavaju kako našu, tako i svetsku modnu scenu. Pa zadovoljna sam manekenima, hodom i njihovim stavom i ponašanjem, stvarno sam impresioniran. Pa Ivko Woman Revija izuzetno mi se svidela. Sam koncept trikotaža, način rada trikotaže je izvanredan, stvarno. Imam sve pohvale jer mi se bukvalno ne mogu da kažem da mi se nešto nije svidelo. Modni filozofi, direktno iz Bela Expo centra sa 44. nedelje Beogradske nedelje mode. Upravo smo gledali Beogradsku nedelju mode. Ne znam da li vam se ovo što ste vidjeli dopalo. Bitno je samo da vam kažem, ovo je bilo prvo veče i tada je modni studio Klik i Nenad Radujević prve večeri su, doći da kažem, oni su organizovali reviju najpoznatijih srpskih modnih kuća. Tako da je bila trikotaža Ivković, bila je Afrodit Mod Collection. Maruška. Maruška sa maramama koja je nosila Moninu garderobu. Znači, cela revija, jer svi smo očekivali šta će se desiti sa maramama. Svi manekeni su imali Moninu garderobu iz posljednje ili pretposljednje kolekcije, umiksovanu sa Maruškinim maramama i još jedan novi brand Ekstera. A reci ti meni, evo i vi Vesna isto, meni je to prikaz masovnih brendova i masovne produkcije. Ja bih voleo da sam video na reviji da su svi ti brendovi napravili kapsul kolekciju njihovih modela za tu priliku. Ne ono što ja vidim u izlogu kada šetam. Ja hoću posebnu kolekciju. Iz koje se posle razvija za pretoporte. Zato ste nam vi danas gošća. Zato je Vesna upravo i ovo i bio, što se kaže, uvod u priču vašeg čuvenog, da kažem, poslovanja u Milanu. Voleli bismo danas da se malo osvrnemo na to i da nam upravo kroz Milano pojasnite kako vi u Beogradu stvarate, jer ja ne znam nijednog kreatora koji ima showroom i koji prikazuje dva puta godišnje kolekcije, jer to što vi radite u stvari vaša kolekcija, ali dođe u stvari na neki način kao kapsula, jer vi to prikazujete samo vašim klijentima. Ali meni je recimo žao što mene, na primjer, Vesta nikada nije pozvala da ja to vidim, ili ne mora mene, apsolutno. Bilo kog od mojih kolega koji su modni urednici magazina, da jednostavno vidi kako to izgleda što vi radite, možda bi bilo super za neki styling. Mora tebe, zato što sledeći broj Harper's Bazaar editorijal je posvećen Isidori S. Ti moraš to odraditi, molim te. Mislim, Vestini modeli, pogledaj. Je li ovo Max Mara ili ovo Isidora S? Ja ne bih voleo da poredim, ja bih voleo da kažem da je to Isidora S, a sve manje više... Molim kameru. Petar mora ovo da vidi. Ja molim kameru da zoomira. Šta ovde piše? Piše eksponat. Piše unikat.
Ali upravo to je atelijer moda. To nije... On rekao atelijer. Jel on danas hoće sa mnom ovde šegu da tera? Šta vidiš? Upravo to. Čovek prepoznaje šta radi. Zato što zaista volim da vidim kvalitetne stvari koje nisu... samo ne prave se custom made, jer to uvek treba postoji razlika. Atelijer nije kroački salon. Gde ti izmišljaš, ja bi džep ovde, ne bi, ja bi sad da obrnem, pa bi suknja u cviklu da mi ide i već kako babe kažu, nego jednostavno kupuješ limitirani broj komada jednog autora na jedno mesto. Je li tako, Vesna? Tako je. I oni dolaze kod mene zato što hoće moj autorski rad. I zato što vole moj senzibilitet i moj odnos prema modi ili prema njihovom telu ili prema figuri. Znači ja potpuno, kako bih vam rekla, radim najteže što je ovom poslu. Znači, ja napravim kolekciju za showroom, to mi je najlakši. A posle treba to da transponujem na razne figure žene. Naravno. Znači, ima ih i 36, ali ima ih i 56. Znači, u tom slučaju moram da menjam proporcije, moram da se prilagođavam. To je, što kaže moja asistentkinja, vi nekad radite kao plastični hirurg. Ali ja moram nešto da vam kažem, da vaši modeli liče na vas. Vrlo su sofisticirani, elegantni, svedeni i lakšari. Vi baš tako izgledate. Hvala vam, pa treba i da predstavljamo. Nije ovo da vas hvalim, oni znaju, ja to vrlo retko kažem. Čak uvek se bunem, mi smo imali goste koji su plakali zbog mene, ja ne znam zašto. Vi nećete sigurno. Vi možete samo plačati od radosti. Ali zaista liče na vas, na svet. Moram tako da vam kažem. Hvala vam, to su divni komplimenti od vas. Na vaše početke, da. Drago mi da ste to primetili. Ja mislim da svaki kreator mora da ima svoj lični rukopis. Naravno. I on se gradi, naravno nisam ja pre 25 godina imala ovako ispisan rukopis. To je nešto što se tiče godinama i svakom mladom kreatoru preporučujem da prati sebe. Svoj identitet, svoju dušu, da bude iskren prvo prema sebi, svoju estetiku i da izgradi. Jer meni se često desi da na koktelu se sretnu dve žene u mojoj halji, one se prepoznaju. Znate, jako se ne poznaju. A to je super. Priđu jedna druga i kaže, je li to Isidora S? Ona kaže, jo, jeste, da. Znači, to kad sam čula prvi put, onda sam rekla, da, ja imam lični identitet. Znači, uspela sam u tom smislu što mislim da je za svakog umetnika najvažnije. Sjajno. A imam jedno pitanje. Dečko koji je komentarisao na Belgrade Fashion Weeku je ko? On je novi mladi dizajner. Zato sam ga upravo i intervjuisao. Dino Puljić, koji će se predstaviti vrlo skoro sa svojom kolekcijom ekskluzivnih haljina, znači visoke mode. I on je mladi... Znači, baš biti haljine visoke mode. Ti znaš da mi ovde uvek imamo... Kada se spomene visoka, kod nas je sve visoka voda, pa da kad stane na stolicu. Ne, nosit će izuzetno visoke manekenke. Da, a mene interesuje jedna stvar, a ne znam šta vi mislite isto, Vesna, o tome. I možemo posle da pređemo na drugi prilog. On je izjavio, Dino je izjavio, da imamo puno naših dizajnera koji su vrlo prepoznati u svetu. Ja bih voleo da on navede imena. Roksanda je. Koji su ti, a Roksanda je UK, a ne Srbija. Ona je samo se rodila ovde. Ja ne mogu nikada za Roksandu Ilić, i znaš koliko smo mi slikali da je prošla limited edition cover Harper's Bazaar, bila Marina Abramović koja je nosila custom made modele Roksande Ilinčić i tako dalje za nju, koju smo mi radili, ali meni je Roksanda UK, Velika Britanija. Ali zato je, gospođa Vesna, danas naša gošća, jer ja mogu da kažem da smo mi počastvovani, zato što ona ima ovakav butik na takvoj lokaciji, a Vesnu ne možete videti na televiziji. Vi se jako malo, da kažem, pojavljate u javnom životu, koliko ja znam. A sada, znamo da Vesna ne voli da se kaže šta je trend i da Vesnu pitamo to, ali mi smo pripremili i Vesnu nećemo pitati da ona kaže šta je trend. Može samo da ga prokomentaraš. Naravno, da vidimo koji smo mi to trend izvojili. Trend je pink, poznatiji kao fuša, da ne kažemo fuksija. Gledamo prilog. Naravno, Chiara Ferragni. Jedna od najpoznatijih blogerke, ako ne i najpoznatija blogerka na svetu. Kaja Gerber. Odzada, što bi rekao. Odzada. Sara Sampaio.
čuveni top model iz Brazila. I baš lepo nosi ovo. Jel, nekada to pink može, ili fuksija Kylie Jenner, može da bude, da izgledate kao Barbie stalno. Pa da, to je onako, na ivici kiča uvek. Na ivici, ili, da. Ili direktno ide u kič. Da. Redko kad se to bude poigravanje sa kičom, jel? A da ne priđe tu u tanku granicu. Upravo. I naravno, ovo su izbori sa ovo Aleksandar Wang. Wang, jeste. Sa Revija. Ko ne prepozna model, prepoznaće naočare. Upravo tako. Ovo je fantastična isto Revija. Karolina Herrera. Karolina Herrera, da. Ovde vidimo isto jedan izuzetan kostim. Vesna, šta vi kažete, na primjer, na korišćenje fuksija boje? Obzirom, evo, Ulijana Serženko, ovo je svojevremeno koristio jako puno ovu boju i Saint Laurent. On je bio čuveni da. Po da. Fuksiju. Ja izbegavam tu Valentino. Boju. Izbegavam zato što je ona za mene prejaka. Ja mislim da žena ne treba toliko da se ističi, toliko da se vidi, toliko da dominira. Ali naš studio ima tu boju. Drugo je scenografija. Ne, ne, naravno, potpuno vas razumem, a upravo... zbog tog, tih veličina koje idu od XXS do 2XL, jel, smatram da ovakve jake boje, ja, neko treba da ima figuru vrlo reprezentativnu da bi mogao da ponese, jel to u protivnom odlazi dakle, u to je, zaista to je još kič. Jača boja nego crvena, recimo. Ja kad mi traže crvenu boju, ja im kažem, jel možete vi da iznesete crveno? Jer crveno traži jednu unutrašnju sigurnost, traži snagu. Ako možete da gužvate asfalt dok hodate, onda ću vam napraviti crveno. Jer vi morate da bude apsolutno sigurni u sebe. Ako obučete crvenu haljinu, a pri tome ste stisnuti i ne nosite energetski tu boju, onda je to promašaj i ne idemo uopšte tu priču. Za pink je još teža situacija. Znači, malo koja žena može to da iznese. A šta kažete na kombinaciju crvene i fuksije? Ili crvene i pink? To sam prvi put videla kod Galijana, mislim. Preno 15-20 godina. Ja sam godinama sam kupovala one bukove debele modne i lupom gledala konstrukcije, znači to Vivian Westwood, ona mi je bila fascinantna. Kako kraljica konstrukcije. Da, pa ali onda sam posle negde pročitala da ona samo na jednoj lutci uzme i zamota ih. Jeste. Izađe napolje i onda konstruktori ono, muče rade ruku. Dalje. Jeste, da, potpuno. A ima dosta kreatora koji ne znaju da crtaju, ne znaju da urade kroki, da. Ali zato samo zamotaju tkaninu i naprave model, da. Onda konstruktorima da, to, da, to se zove krenje. Rad iz ruke, što bi se rekao, upravo. Znači iz ruke napravi. Ali zato su tu modelari koji su vrlo, vrlo bitni za celu priču i sve češće možemo da vidimo svetske dizajnere koje svoje timove izvedu isto na pistu. Dior, na primer. Da se jednostavno pokaže da je to tako, da je to tim. Da poštuju tu profesiju, tako je, tako je. Ja recimo svoje konstrukcije radim sama, ja sam naučila i konstrukciju. Htela sam da znam sve, da budem potpuno nezavisna od bilo koje tuđe glave, da kažem, i tuđe pameti. Tako da sam ja, znam sve da uradim sama i naravno pomažu mi ovi konstruktori, ali oni mi nekad urade tu osnovnu skicu i onda to premeštam. A vratite nas u Milano malo, dopada mi se ovaj izraz koji ste rekli, moram, jer to samo tako što kaže Petar, kad ste tako šik, može samo iz takve osobe da ovaj, dođe. Ali ovo je easy šik. Easy šik. Ovo nije napad šik. Naravno. Ovo je easy šik. Naravno. Ono što hoću da vas, pa čuvena pesma Easy like a Sunday morning. Hoću da vas pitam, fantastičan izraz koji ste rekli, da zgužvate asfalt. Moj tata je govorio svojevremeno za neku super devojku, kao što su dva top modela u današnjem studiju koje ćemo videti. Hristina i Kristina kaže, ona dok hoda štiklom probija asfalt. To je rekao za Ivanu Stanković. A da vidimo na reviji Givenchy šta se dešavalo. Upravo idemo na Givenchy, a onda se vraćamo, jer iz Pariza idemo u Milano da nam ispričate kako je sve počelo. Upravo. Idemo do Pariza da vidimo poslednji Givenchy. Givenchy, naravno, Claire White Keller, jedna od najpoznatijih dizajnerki na svetu, koja je prelaskom iz kuće Chloe
prešla u Givenchy, a njihov kreativni direktor Ricardo Tisci, da ne kažemo Tisci, ali Vesna, pošto ste živjeli u Milanu, ja mislim da je Tisci, italijanski Tisci, bi bilo logičnije, je otišao u London da radi za čuvenu kuću Barberi i totalno promenio logo i sve što je do sada bilo prepoznatljivo kao Barberi. Dosta ovih modela možemo videti po multi-brand storovima po Beogradu. Već ih ima. I uopšte i neke druge kompanije kao Celine i ostali su izbacili opet sad velike ove klač torbe, ručne, ali dosta velike. Kakav je, Vesna, vaš, da kažem, neki komentar na rad Givenchy-a? Mislim, na Claire White. Ja ga nikad nisam volela, moram da priznam, bez obzira koliko je menjao dizajnere, uz dužno poštovanje, ništa od ovog ne bi obukla. Znači, nije ništa vaš stil? Pa da, ali ne kažem da, mislim, fenomenalno izgleda, ali nemam odnos prema underground i mučnoj mladoj populaciji. Ništa od toga nisam. To je kad se kaže, kad se ode na St. Bart i onda pitaju, kaže, pa kako je na St. Bartu? Kaže, pa toliko loše da se bogataši i milijarderi igraju sirotinje. Eto tako. Ali ja moram sada nešto da vam kažem. Moj, onako malo zastrašujući utisak iz Njujorka je da na Madison Avenue, gde se nalaze svi flagship storovi najpoznatijih brendova, nikoga nema u radnjama. Sve je prazno. I sve je prazno i uopšte nalaze kupci i niko ne kupuje. Čekaju rasprodaje. Mislim da kupuju department storovima, kao što su Berdor Goodman, Barnes, Bloomingdale's. Kućama vada im je to sve na jedno mesto, sve je pregledno i uopšte neće da idu u flagship storove. Mi smo baš bili u Givenchy storu na Madison Avenue i nas petoro je ušlo gde nam je prodavac rekao da ne pamti kada je petoro ljudi bilo u radnji u isto vreme. Što znači što će se dogoditi u budućnosti sa svim tim radnjama? Mislim da će morati nešto da se uradi, jer ovo su za naše gledalce, moramo reći, koji nije upućen, dosta skupi odevni komadi. Ne samo za Srbiju, nego za Evropu i svet. Znači, sve ovo što smo videli, ništa ne postoji ispod 1500 eura plus. Da ne kažemo 5-7 hiljada i tako dalje. Bojim se da je više, da. Čak i za bogate kupce iz Azije je to nekada puno. Jer mislim da narod više hoće da ulaže u nakit, satove, jer to ima trajnu vrednost, pogotovo sa potpisom. Jer ne daj Bože, ako vam zagusti, što bi rekli, vi to možete uvek prodati. A kaput od 7 hiljada... Haljina koja je izašla iz mode... To je već sledeće sezone pase. Jeste, kažite nam upravo, eto, kako je uopšte krenuo vaš modni početak, obzirom da ste u Milanu imali čuveni butik o kome smo počeli da pričamo i da ste jednostavno tu modu milansku preneli u Beograd i lepo je zato Petar i rekao, taj šik još dodatno dolazi iz Italije. Ja mislim da nisam prenela milansku modu u Beograd, nego sam moju beogradsku estetiku odnela tamo. U Milano. Tako je, da. Mislim, to je bio moj san, naravno, kad sam počela se bavim ovom poslom, da se odmorim koliko vredim i koliko, gde sam ja, u svakoj umetnosti, pa i u ovoj kriterijum i da ste dobri ili niste su vrlo, vrlo stegli, vrlo nejasni, vrlo fluidni. Da, i onda sam rekla, ako otvorim radnju u Milanu i uspem da živim od toga, ja vredim. Naravno, to je... Pripreme su trajale dosta dugo, nije to bilo lako, to je bilo početak rata, nekako se sve loše uklopilo što se tiče tih društvenih događanja okolo, ali uspela sam da to napravim. Našla sam, bila sam u Korzo Dženovo, jednoj ulici koja je vrlo bila komercijalna, da ona je onako dosta dugačka, jedan deo je niži nivo, ja sam uspela da nađem lokal u boljem delu ulice, gde su mi bili i Dolce & Gabbana, i Armani, i Max Mara, i ne znam, i Dior. Znači, ulica je bila potpuno, što vi kažete, brendirana. I ja sam tu uspela da dobijem 30 kvadrata. Ovo, 30 kvadrata, to je... Da, e sad, znači, ja sam bila nekako pri kraju te avenije. Kada klijenti prođu sve to i dođu kod mene da kupe,
meni je to bio... Po koliko ih je ulazilo u ranju? Po petoro ili po 55-oro? Po jedno, dvoje. Ne, ali jednostavno i kada imate stvari koje imaju viši cenovni rang i nije logično da je gužba kao u mas prodavnicama. To ljudi zaboravljaju. Ali znate zašto? Ovi veliki brendovi, pogotovo u Americi ili u Evropi, su naučili da Azijati dolaze autobusima da kupuju. Ali to vreme je prošlo. A znaš koje je vreme došlo? Da manekenke ne idu autobusom, oni isključuju idu njihovim prezgodnim nogama. Bravo! I sigurno gaze po studiju ženske televizije. Laganim koracima Kristina i Hristina dolaze kod nas danas. Ćao lepotice, kako ste vi? Pa ovo su top modeli srpske scene. Molim vas, evo, danas, Kristina Nikitović sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas došla. Kako ti je danas kod nas u studiju? Odlično. Kaži mi, čime se ti baviš? Šta ti studiraš? Čega živiš? Pa radim, ti i ja se jako dugo znamo, već 11 godina. Počela sam sa tobom, kod tebe. Sa tobom sam naučila da gužam asfalt, da lepim štikle. Absolvent sam... Ona je i duhovita. Duhovrlo, naravno. To ti je inače ponoćna nimfa na Instagramu, ako želiš da zapratiš. Ne, ja čekam da ona mene zaprati, ja sam stari. Da moraš Petra. Kaži mi, razmisli, kaži mi samo, kako si ti, kada ste pred dreviju, pa obučete stvari, pa onda sednete, pa onda kreatori više, ne da sediš, sad ćeš mi zgužvati. Jer pored toga što znaš da gužvaš asfalt, znaš da ne zgužvaš model. Pa, trudimo se da ostavimo profesionalni do kraja. Naravno, sa Vesom je jako opušteno raditi, dopustimo da sedemo tu i tamo. Volite da radite kod nje u showroomu? Da, da. Evo ti kao izuzetno popularan model, ja koliko znam, niko u Beogradu to ne radi. Pa da, ja mislim da je prvi put da radim showroom u Beogradu. Da. Nisam imala prilike pre toga. Pre toga. Hristina, kako je veše tvoje prezime? Laketić. Laketić. Hristina je jedna prezgodna i prelepa devojka koju smo imali takođe prilike da vidimo na Beogradskoj nedelji mode. To jest, obe ste radile Beogradsku nedelju mode. Kaži mi, koliko si ti dugo u poslu modelinga? 3 godine. 3 godine. I koliko ja znam, ti uvek radiš, što je rekao Petar Vesni danas, ti radiš samo šik revije. Ja tebe nisam vidio na nekakvim revijama. Pa ono i ne može drugo da radi. Vidi to lice, konstitucije. Možda odlazilo inostranstvo? Nisam, trebala sam, ali nisam zbog fakulteta. Što studiraš? Visoku elektrotehničku. Eto, vidiš. Elektrotehniku, bravo, devojka. Ako crkne sklopka ili agregator, eto Hristine. Ona se baca na kamermane. Upravo, Hristina, ili ti imaš možda Instagram i si aktivna na društvenim mrežama? Imam. Možemo da te zapratimo? Da, Laketić T. Laketić? T. Laketić T. A sada modeli? Vesna, ja bih volao da nam danas kažete potpuno iz tako jednog salonske atmosfere. Šta njih dve danas imaju na sebi? Ovo nisu haljine visoke mode. Ovo su haljine za popodne i veče. Da kažem, koktel haljina, jedna crna, malo otvorenija, malo uprkos trendu da nas zakopčaju do grla. Ja makar ramence malo da pokažem. Spustila sam dužinu haljine, što mi teško pada. Ovdje mi se dopada kod ovih rukava, ovdje ima nekog specifičnog momenta. Da, malo volumena da da malo. I ramena kod žena znamo da poslednja stara. Tako je, to stalno ponavljam na mojim showroomima. Mislim da ih to teši. Ja sam to čuo da vi pominjete, ja to dosta često pominjem u našim emisijama, tako da volim kad je neč. Da, da, da. Kad sve ode ramena, ostaju, uvek možete da ih pokažete. A šta biste dodali ovde od kaputa, s obzirom da imamo jedan zeleni kaput i ovu jedan kaput kao bubu? Možemo ovaj bordo bukle, tanak vuneni i imamo i mislim zeleni kašmir ovde. Evo ga, da, znači ovaj ćemo staviti na... Koju biste voljeli? Mislim, možda je to baš onako... Za Hristinu. Potpuno očekivano, ali to je ta crvena i bordo, na primjer. Upravo. Galijanovski, jo? Galijanovski. Da, e sad taj mora da se zabaci, tako je, tako je. Zato što su ti rukavi upravo tako i napravljeni. Da, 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 to mora da iz onako bojemski. Ali žena koja nosi mora da bude dama koja zna to da iznese, da ga drži sa dobrom tašnom nekom. Staviti ovaj drugi. Znači, ovde sad ga skupiš. Fantastični. Tako. Tako hodaš. I Vesna, da li ćemo dodati nešto ovde od stylinga? Imamo kapu, imamo naočare. Ne, ne treba nam ništa. Ovo je popodne, veče, recimo koktel u 7. Captain Cap. Dobro, ako bi neke devojke, na primer, možda, koje su mlade, kao njih dve, možda volele da dodaje to, na primer, obzirom da je sad Captain Cap... Može samo naočare, ne kapu. Na Kristinu? Ili na Kristinu? Na Kristinu. Wow. Da.
ako pođe za sunčanog dana. Ili ako želi da ima celebrity style uveče. Ali to ne može svako da iznese. Vidim da često naše poznate, a pre bih rekao polupoznate osobe u javnom životu nose naočare za sunce uveče. To nisu te naočare. Ja sam taj, ja sam polupoznat i idem stalno s naočarima za sunce. Ali ti ne nosiš takve naočare. Evo, danas imam ove za sunce, ove su mi onako da mogu dobro da vidim, to su takozvane te transparente. Mogu da vas prepoznaju. Upravo, pa to me jeste poenta. Pa da, vi želite da vas prepoznaju. Da. Uživate. Lepo vam je danas kod nas, udobno vam je maksimalno. Hristina, tebi? Da, tako. A i Vesna je donela i odgovarajuće cipele uz modele, što kod nas retko možemo na revijama modnim da vidimo da su cipele u matchingu ili u paru sa onim što se nosi, jer to je uvek natezanje kod dizajnera. Dobro, to je Isidora S. Devojke, mega vam hvala. I dođite nam ponovo, bit će nam čast i da kažem veliko zadovoljstvo da vas ugostimo. Puno hvala. Uživajte. Ćao, Lučići. Vesna, evo, videli smo dva fantastična modela. Gledam kako se ovaj materijal na njoj lomi dok hode, meni je to poezija. Puno vam je srce. Da, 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 ja uživam u tome. Ja dok radim, uvek razmišljam kako će taj materijal da se ponaša na telu, kako će da se spušta. I razmišljate kako će neko da sedne u taksi, kako će da stoji. Tako je, ja vidim te slike. To mora da bude praktično, jer to je svakodnevna moda, to nije kostim. To je ono kad pričamo ti i ja, pa kako se ovo pere, ja se u ovome samo stoji. Ali, vreme je za modnu istoriju. Upravo, sad ćemo upravo da vidimo kako se moglo da se stoji, kako može da se sedi, kako je nekada razmišljala čuvena Dobrila Smiljanić. Vaš bukle kaput je upravo dao, što se kaže, upliv, obzirom da je to trikotaža, to su čuvene žene iz Sirogojna, čuvena planina Zlatibor. Najlepši trag u jugoslovenskoj modi je upravo ostavila Dobrila Smiljanić. Uz Mirjanu Marić. Uz Mirjanu Marić, naravno, jer su ovi džemperi stigli do Tokija. Dobrila Smiljanić, sinonim za uspešnu afirmaciju narodne baštine. Žena koja je zlatiborskim etnomotivima obezbedila mesto u modnoj istoriji i čiji bar jedan džemper svako od nas ima i danas u svom ormanu. Ova priča počinje 1962. godine, kada je Dobrila Smiljanić igrom slučaja posetila izložbu tkanja iz Dragačeva u izboru Rajke Borojević u promotivnom domu. Dobrila je bila oduševljena maštovitošću i veštinom dragačevskih žena i upravo tu shvatila kako da etnomotive utka u sopstvenu profesiju. Dobrila je naime došla na ideju da priredi izložbu ručnih radova žena iz Sirogojna, po ugledu na onu koju je videla u Beogradu. 6. novembra 1962. godine preko 2000 eksponata, džempera, prsluka, čarapa, šalova sa puno ukusa izloženo je u zadružnom domu u Sirogojnu. Ova izložba je doživela ogroman uspeh. Zbog toga je zadruga odlučila da podrži Dobrilu u nameri da organizuje kurs koji bi pletiljama omogućio da osavremene i unaprede svoju veštinu. Međutim, modeli nastali u ovom periodu nisu naišli na pozitivne reakcije. Dobrila je shvatila da džemperima, prslucima i šalovima nedostaje nešto što bi ih učinilo privlačnijim i za zahtevnijeg potrošača. Počela je da koristi kao osnovnu sirovinu finu vunu vezenu iz Australije. Zahvaljujući ovoj vrsti prirodne tkanine, modeli su bili nonšalantniji i udobniji. Kao takvi, predstavljeni su na izložbi u Užičkom savremenom domu, koja je, ispostavit će se, postala bum. Mediji su naširoko počeli da pišu i slave veštinu pletilja iz Sirogojna, kao i njihovu dobru vilu Dobrilu. Uskoro je novoformirano preduzeće Zlatiborka toliko ojačalo da su, kako bismo to danas rekli, Sirogojno džemperi postali jedan od najuspešnijih brendova tadašnje Jugoslavije. Na svim meridijanima su se nosili džemperi, prsluci, šalovi, suknje sa motivima zlatiborskog proplanka, razlistanog drveća, tek izniklog cveća ili prepoznatljivih šara sa starih ćilima, torbi, rukavica i jeleka. Posao je počeo polako da se širi, a Dobrili se uskoro pridružila Bosa Rosić, koja postaje druga glava ovog liderskog tandema Sirogojno.
Sirogojno intenzivno sarađuje sa kompanijom Alfos iz Reykjavika i uskoro uvodi čitavu paletu novih boja, što je pletiljama omogućilo da kreiraju rafiniranije šare i atraktivnije komade odeće. Zlatibor stiže tako u Skandinaviju, Italiju, Francusku, Nemačku, a njihove modele je rado nosila Raisa Gorbačov, glumica Liv Ullmann, naravno i Jovanka Broz. Ovu višedecenijsku tradiciju pletilja iz Sirogojna nastavila je kompanija Sirogojna od 1998. godine na čelu sa Radetom Ljubovićem, koji se vratio u svoje rodno mesto i napravio pogon za proizvodnju jorgana i dušeka, ali su i prošireni kapaciteti za proizvodnju ovih bezvremenskih džempera, koji su osvojili srca mnogih kako u Srbiji, tako i širom sveta. Moram da vam kažem, ja pretpostavljam da ste uživali u ovom fantastičnom prilogu. Mene je podsjetilo na detinjstvo. Mene je totalno podsjetilo na detinjstvo. Ja moram da vam kažem da sam bogat čovek, pošto imam nekoliko originalnih Sirogojno džempera iz onog vremena. Što preko interneta, što na nekim buvljacima, što preko nekih debelih veza. Sad ste ih kupovali. Imam ih, da. I za sada ne želim da ih otuđim. Nisam ulagao u sato, sam ulagao u Sirogojno džempere. Da je samo u Sirogojno džempera, ne u one tone stvari što imaš po stari. Upravo. Ja mogu da vam potvrdim sada da odemo u Tokio i da prođemo sa nas troje, u tri Sirogojna džempera na sebi. Nas ne bi jurili. Oni nas ne bi fotografisali. Mi bi bukvalno poludeli. To negde odgovara i japanskoj estetici i to njehoj želji za veselost. I skandinavskoj i evo i neki koloritu i da, da, da. Ne, ali jednostavno nekako je dah i duh prošlih vremena bio s nama sada u studiju i meni je drago što naši mlađi gledaoci, oni ne znaju, mislim, ništa, nikad nisu čuli ni za Dobrinu Smiljanić. Milenijalci, više ne znam, Y, X, Z, G, 6, ne znam ni koja generacija. Doduše, oni, većina njih, u sve dužno poštovanje, misli da život je počeo od njih, a da nije postojao ranije. Evo, sada smo videli da je postojala moda, vrlo prepoznatljiva i da smo imali divne, divne fabrike i centro tekstil, da ne pričam kakav je to bio dizajn i šta smo mi sve izvozili. Da, ali ovo je van vremenska moda. Ti kad obučeš Sirogojno džemper, ti na svakom kontinentu, u svakom... Da li naša Vesna izvozi svoje stvari? Ne. Ne? Ne. Ok. Ja sam samo pravi za domaću klijentelu. Da, ja sam, dok sam radila u Milanu, naravno to se smatralo da radim na stranom tržištu, kad su se naše republike razdvojile, onda sam radila sa Ljubljanom, Zagrebom, ne znam. Nadamo se da će biti. Ali to nikad nisam doživjela kao i na stranu. Nikad se ne zna da nećete izvoziti. Evo, Petar je rekao... Kraj emisije, nećeš provati. Ja znam, ali hoću samo da kažem, Petar je rekao da ste nas vratili u detinjstvo. A vi ste nas u stvari već na početku emisije vratili u detinjstvo, jer showroom, kakav vi radite i prezentaciju, ne radi niko. A to se radilo u nekom davnom vremenu. Da, to se radilo u vreme 50. godina, kad je moda počela da... Radila Chanel. Chanel, da, Dior je radio. U današnje vreme radi malo Gautier kao fore, a ne tako ozbiljno kao što radite vi. Puno vam hvala da ste nam bili gosti. Vesna, puno vam hvala, bilo mi je zadovoljstvo. I meni isto hvala. Nama tako, nadam se da ste uživali i da ste modno filozofirali. Mogla sam više. Mogli ste više? Zovemo vas vrlo brzo. Puno vam hvala. Hvala, dragi gledalci. Vidimo se sledeće nedelje u novim modnim filozofima. Uvek zanimljivi gosti, atraktivne teme. A do tada, sve što ste želi da znate, a niste, nađite na Ženskoj TV i gledajte modne filozofije. Doviđenja. Doviđenja.